Ide vikend u kome će sve biti zatvoreno, vreme će biti loše, pravi je trenutak za binđovanje serija. SBB kompanija od danas je svima u Srbiji omogućila gledanje svih epizoda nove serije Aleksandar od Jugoslavije odjednom u videoklubu. Sa nama je Iva Gajić, direktorka za odnose sa javnošću SBB kompanije, koja će nam reći kako možemo da binđujemo ovu seriju i to još večeras. Iva, dobro večer, hvala što ste sa nama večeras. Kako svi mi koji smo nestrpljivi da gledamo seriju, to možemo da uradimo već za ovaj jedan vikend. Hvala Ivana na ovako lepoj najavi. Upravo tako kako si rekla, vikend pred nama biće kišan i nažalost nećemo moći da se krećemo. Zato imamo sjajnu preporuku kako da provedete vreme kvalitetno i na zabavan, ali pre svega bezbedan način. Bilo gde da se nalazite, evo poput mene, na vašem mobilnom telefonu, tabletu, računaru, smart televizoru ili televizoru, ovog vikenda, tačnije od danas, možete da gledate odjednom sve epizode, tačnije svih 15 epizoda serije Aleksandar od Jugoslavije, novog ostvarenja reditelja i scenariste Zdravka Šotra. Ja sam binge-ovanje aktivirala na mom mobilnom telefonu. Sve što je potrebno da uradim jeste da odem u videoklub i aktiviram katalog Aleksandra od Jugoslavije. Tu su mi dostupne sve epizode. Evo, epizode broj 1. I kada budem završila ovo uključenje, krećem sa gledanjem svih epizoda. To isto možete da uradite i vi ukoliko ste SBB korisnik ili ukoliko to niste. Ukoliko jeste SBB korisnik, putem vaših podataka sa moj SBB nalog na moj SBB portalu, dakle aktivirate binge katalog Aleksandra od Jugoslavije, a ukoliko niste SBB korisnik, možete takođe da gledate svih 15 epizoda na EON TV putem EON aplikacije ili EON Smart TV aplikacije. Uslugu možete da platite online karticom ili slanjem SMS poruke na 3355 Kralj sa VIP ili Telenor mreže i cena ove usluge je 990 dinara. Evo, kao što si rekla, ti već gledaš na telefonu. Neki ljudi vole baš da gledaju na velikog ekranu ili vole baš da tradicionalno gledamo. Kako bi to bilo moguće onako da se iščekuje naredna epizoda? Jeste. Ivana, kao što si rekla, serija Aleksandar od Jugoslavije dostupna je uz binge. Dakle, možete da gledate sve epizode odjednom, ali i za naše korisnike koji vole da gledaju seriju na tradicionalni način, najčešće putem televizora, da se udobno uvale u svom kauču, u fotelji. Svake nedelje, tačnije svakog ponedeljka od 15. marta, kreće emitovanje na kanalu Nova S. Premijera je u 21 čas, a predpremijere su svakog petka u Nova S Play videoklub katalogu ili na portalu nova.rs, tamo od 12 časova, a u našem katalogu od 20 časova. Tako da izaberite način na koji želite da odgledate, kao što sam rekla, novo ostvarenje Zdravka Šotre. U pitanju je serija koja je nastala po romanu Vuka Draškovića, zaista sjajna glumačka ekipa, u glavnoj ulozi Ljubomir Bulajić, u ulozi kralja, kraljicu Mariju igra Tamara Aleksić, ali tu su i fantastični Žarko Laušević, Nikola Kojo, Anica Dobra, Branislav Lečić i mnogobrojna druga zvučna glumačka imena. Ova serija nastala je u produkciji United Medije i sigurna sam da ćemo svi uživati u još jednom binge-u. Vi ste prvi u Srbiji korisnicima ponudili binge-ovanje serije. Senke nad Balkanom su imale neverovatan uspeh, zatim Ubice moga oca kao i Vikend sa Ćaletom. Šta očekujete od ove serije? Jeste, Ivana, kao što si rekla, ovo je praktično četvrti binge za redom i mi smo, da kažem, uveli novi pojam ili novu reč u srpski jezik, budući da se Twitter zajednica onako dosta komentarisala i zabavila tom reči u binge-ovanje, šta to uopšte znači. Sa druge strane, zaista fantastičan uspeh serije Ubice moga oca i Senke nad Balkanom. Borile su sve rekorde gledanosti kako na televiziji, dakle televizijske gledanosti, tako i binge-ovanje, budući da smo prvi put gledaocima u Srbiji omogućili ovu uslugu. Mislim da, kao što sam rekla, dakle, sjajna autorska, glumačka i produkcijska ekipa će i ovoga puta opravdati očekivanja i zadovoljiti sve naše korisnike, ali i najzahtevnije gledaoce u Srbiji. Tako da binge-ujte i uživajte. E sad, pored binge-ovanja, mnogi korisnici su uvek zainteresovani za bezbedniji internet. Šta po tom pitanju može da se ponudi?
Tako je, Ivana. Binđovanje serije je, da kažem, jedna nova usluga koju smo lansirali ove nedelje, ali smo takođe naše korisnike ove nedelje predstavili im pravu revoluciju kada reč o bezbednosti na internetu. U pitanju je EON Connect aplikacija koju su razvili naši programeri, ali i stručnjaci iz razvojnog centra United Grupe. U pitanju je United Cloud. EON Connect je aplikacija koju možete takođe da instalirate na vašem mobilnom telefonu ili tabletu iOS, Apple ili Huawei uređaju i da kontrolišete bezbednost na internetu i to kućnom internetu. Pre svega, vašoj deci ćete omogućiti roditeljsku kontrolu. Dakle, moći ćete da kontrolišite sadržaj koji vaša deca koriste na internetu, da im ograničite pristup kategorijama sadržaja koje smatrate neprikladnim za njihov uzrast, sa druge strane pristup društvenim mrežama, da im uvedete takozvanu funkciju odlaska na spavanje, odnosno bedtime shadow, dakle, da ograničite kada, nakon kog vremena ili dela dana vaša deca neće imati pristup internetu na njihovim uređajima ili profilima i sa druge strane možete i da pauzirate internet. EON Connect je aplikacija koja omogućava i optimizaciju vašeg Wi-Fi-a u kući i tako će vam putem samo jednog dugmeta omogućiti najbolje performanse interneta u vašem domu. Sa druge strane, i za nas odrasle, EON Connect je aplikacija koja će omogućiti punu bezbednost vaših podataka i vas kao korisnika na internetu. Ono što je činjenica jeste da je ova aplikacija dostupna svim SBB korisnicima koji su na naprednim verzijama modema, a našim novim korisnicima koji se odluče za EON Full ili EON Premium pakete uz napredne modeme, naravno ova aplikacija dolazi besplatno. Hvala Ivana. Ovim jako vrednim informacijama bila je ovo Iva Gajić, direktorka za komunikacije u SBB-u. Ostanite i dalje za dan uživo.